Najpre, dakle, idemo do Jagodine. Tamo čućemo te dramatične, kako se zapravo odvijala i kakav je epilog te situacije u Jagodini. To ćemo čuti od našeg Dušana Miletića. Dušane, dobro jutro. Izvoli. Šta se desilo? Šta se dešava? Dobro jutro, Marija, i tebi, ali i vama, poštovani gledalci. Poslednje informacije koje imamo u vezi ovog događaja jeste da su izvršitelji i policajci posle višečasovne drame ovde u ulici Vojvođanska lamela A, ispred koje se ja sada nalazim, oni su se zapravo povukli posle nekoliko sati celodnevne drame. A razlog pretnje skokom bio je taj, bila je zapravo presuda u kojoj je 45-godišnji B.J. izgubio stan. Naime, kako se navodi, izvršitelji su njegov stan od 66 kvadrata prodali za 6.000 evra novim stanarima sa kojima su se oni juče pojavili, kako se navodi, ispred njegovih vrata. Takođe, pojedini mediji su preneli da se on istog trenutka zaključao i da se popeo na ogradu terase, dakle je pretio da će skočiti, u čemu su ga sprečavali vatrogasci i policajci koji su sve vreme bili na licu mesta. Takođe, navodi se i da njegov otac, nepokretni M.J., starosti 80 godina, je takođe pretio da će se zapaliti. I kao što rekoh na samom početku, policajci i vatrogasci su se povukli posle nekoliko sati i to su sve informacije koje za sada imamo o ovom događaju. Marija. Dobro, dakle, kakva je sada situacija? Gde su oni sada? Da li su i dalje u svom stanu? Za sada trenutno nemamo nikakvu informaciju zato što pripadnici policijske službe ali i vatrogasci nisu bili raspoloženi da daju nikakve izjave, ali koliko možemo da vidimo, ovde je prilično mirno i nema trenutno nikoga, tako da je prilično ovde prazno za sada u odnosu na jučerašnju situaciju. Prohvala ti mnogo.